Poštovanje. Kak ste, gazda? Ide pomalo. Dobro ste se ošvicali, a? Dobro, onda neće o komarci, dakle, dobro. Zato se vi švicate, a? Nisi ti valjda Novogradac? Nisam, ja sam tu blizu vas. Ja hajnam ovaj. A malo ima nešto. Ali ima kaj Novogradac, kaj malo govoriš. A dobro, mešavina. Ja, da si cigareca, onda bi udodaran. Je, da, definitivno. Došli su muzikaši, gledaj. Aha, bravo. A kak je njemu ime? Gazda, kak je vam ime? Zlatko. Zlatko, prezime? Hegedušić. Tako zvani Nuno. A, to je onaj tamo iz Novoga Beograda tamo, je. Mimo Varci velimo to su... Nedopovedani. Znači on je Gabajeva Greda praktički. Ja, tu ga ima. Aha, tu se...